Dobro večer i dobrodošli u još jedno druženje. Ovoga puta pravo u studio KTV-a stigla je ekipa iz realitija Parovi. Nećemo vam odmah otkriti ko su ti takmičari i ko su naši večerašnji gosti. Na početku veliko hvala našim sponzorima. Mega sponzor, fabrika čokolada i bombona Pionir Subotica. Sponzori emisije, DOO Brixol Vršac i kompanija Agroživ. A došao je konačno i trenutak da vam otkrijemo ko su naši večerašnji gosti. Peđa Doboj. Poznat je po svom čuvenom hitu Jugoslovenka i po dobrim žurkama koje je pravio širom Evrope. Poznato je i to da ga žene vole i da je u reality programima Veliki brat i Parovi pokazao sebe u pravom svetlu. Svetlana Kitić-Magić. Naša bivša reprezentativka, naša najbolja rukometašica i najbolja rukometašica sveta. Vlasnica dve olimpijske medalje. Lepa žena, uspešna majka i baka i uzor današnjim mladim devojkama. Milan Magić. Suprug naše čuvene rukometašice Svetlane Kitić-Magić. Po zanimanju je carinik, uspešno je sa cecom vodio klub Radnički, a sada se preusmerio u preduzetničke vode. Bolje smo ga upoznali u realitiju Parovi, u kom je učestvovao sa Svetlanom. Slađana Đorđević-Bucka. Upoznali smo je pre svega kao frizerku, zatim sa pesmom Kaznime. Svira tri instrumenta i završava muzičku akademiju. Još uvek promoviše svoj prvi CD, a učestvovala je u realitiju Parovi. Darko Macurić. On je životni saputnik, tačnije verenik Slađane Đorđević-Bucke. Osvojio je sve simpatije zaprosivši je direktno pred kamerama u realitiju Parovi. Bavi se menadžmentom, a od jeseni zaplovit će i u voditeljske vode. Otkrili smo vam i ko su naši gosti, evo ih sa nama u studiju, dobro mi došli, dragi moji. Hvala. Neka razmena diskova je ovde sad pala, pre nego što smo uključili kamere, je li tako? Da, želite vidjeti, ovo smo upravo dobili od Peđe na poklon. Da, na poklon. Aha, i Ceca i Milan su dobili. Ja sam od Peđe dobio ovaj CD za moj rođendan, 15. marta. Yes, to je... Jer je bio na mom rođendan. Yes, bio mi jako... I šampanjac mi je donet, tako da moram da mu se zahvalim. Ele, znači rođeni da nisi ne propuštaju, je li tako? Ceca, šta je aktuelno? Iz Parova ste izašli, gledali smo vas, navijali. Da, Parovi, znači, definitivno nisu više aktuelni, osim što mi je drago da smo se ponovo stvarno, nismo se videli od kako je završen reality, drago mi je. Od rođendana. Da, i drago mi da se ponovo vidimo. Neke veće aktuelnosti nema, osim što u Radničkom ponovo završena je sezona, počinje nova, od ove godine, pošto je zemlja kakva jest, sve je revidirano, para nigde nema, tako smo mi ove godine sve igračice koje su nas iole koštale malo više i strankinje, dali smo im ono ispisnice, doviđenja prijatno, od ove godine krećemo sa mlađom ekipom, baziramo se na školu rukometa, ja pored Radničkog ušla sam u jedan projekat zvani jedna privatna sportska gimnazija gde pokušavam za sve dečake i devojčice koje pokušavaju ili hoće da se bave profesionalno sportom posle osnovne škole, a da mogu usput, koji hoće da budu vrhunski sportisti, a usput da imaju neko obrazovanje, da pokušamo Milena Pavlović Barili, to je gimnazija čija je vlasnica, odnosno i ja bi trebala uskoro postati suvlasnik, gospođa Tanja Ristić, da pokušamo svoj toj deci da damo i adekvatno obrazovanje, gde bi individualno učili sa profesorima, gde bi pored opšteg znanja, naravno, bazirali se i na strane jezike, tako reći da pomognemo klincima da imaju i sportsku karijeru uspešno, a i da imaju uspešno školovanje, da imamo danas, sutra sportiste koji znaju da lepo pričaju, da znaju strane jezike, da budu obrazovani. Da, obrazovani, da ne kažu, eto, mi smo povedali zato što smo bili bolji, ovi su izgubili zato što su bili slabiji, to su svakodnevne negde izjave sportiste, znači da imamo edukovane sportiste. Eto, to je nešto malo privatni biznis, ali o tom potom. O, lepo. Milane? Pa, što se tiče, moja supruga je rekla, što se tiče Radničkog, uglavnom, sve što treba,
ja tu se ništa ne bi nadovezivao. Što se tiče, ja sam ušao u neke druge vode, moju špediciju, to sam predao mojim mlađim kolegama koji su dosta uspešno sarađivali sa mnom zadnjih 10 godina, znači oni su to nastavili da vode, ja sam sad ušao u neke druge investicije. To je taj biznis koji je Ceca spomenula, je li tako? Ne. Ovo je, Ceca je normalno prisutna u svemu tome, tako da, ali ovo isključivo sad trenutno ja vodim, znači to su neke investicije, znači uglavnom u inostranstvu, trudit ćemo se da ovde napravimo neke fabrike koje će da proizvode te neke proizvode, gde ćemo mi da izvozimo, znači da pojačamo privredu srpsku. Pa to nam je trebalo da jačamo našu privredu. Pa dobro, ne znam da li su nas čekali, ali ja radim na tome upravo. Koja grana je u pitanju ako nije tajna? Pa to je proizvodnja nekih roštilja i nekih lampi, znači radit ćemo proizvodnju u Srbiji, a izvozit ćemo Ukrajina, Rusija, Kazahstan, svuda gde imaju ove carinske... Istočno tržište. Da, gde imaju, ne, nisu istočno tržište, to je gde imaju carinske olakšnice. Znači da te zemlje što manju carinu plate, a da bi plasirali taj svoj proizvod, kao što je poenta, tu se razvija privreda, a Srbija će imati koristi od toga. Lepo, to su aktualnosti. E, lepo, dobro. Darko? Pa ne znam šta bi posebno najviše izdvojio, sam verovatno kao i kod svih previše zaposlenosti i ono što bih voleo da onako samo tek mali delić toga napomenem, šta uskoro dolazi jako aktualno kod mene, to je što ću se oprobati u voditeljskim vodama. Da, čuvat ću tajnu gde, šta, kad, koje vreme, koja emisija itd. Jedan novi izazov za mene i mislim da ću definitivno biti baš u tome uspešan. Zabavnog je karaktera, nešto baš onako neobično. Da, nisam u informativnom. Ja mislim, kad bi ja vodio, na primjer, dnevnik, da bi ljudi prvo pogledali na kalendar i rekli, pa nije 1. april, otkud on? Ništa to ne bi bilo toliko ozbiljno. Ovo je baš zabavnog karaktera i onako jedna dvojna uloga za mene, znači i voditelj još plus toga nešto, tako da od tebe uvijek iznenađenja. Uvijek iznenađenja, da. Pošto se nismo videli od parova, čestitam na originalnosti i na veritbi koju si izveo u realitiju, zaista divno. Potrudio sam se koliko sam mogao u onakvim uslovima i da to sve pritome ostane toliko tajno, a ne možete da sakrijete od osobe 24 sata i tu zvaći i onda sve to uspete, to je baš onako za mene više od uspeha. Više od uspeha. Prsten smo videli, divan je. Da, prsten je tu, super. Lepo. Nisam zgrešio. Mislim se veći uspeh što sam ja njemu rekla da. Da. Kamera. Da, u pravu si, da. To je najveći uspeh. Da sam ja rekla, pa gde sad ovde nađe, ili da sam rekla da, pa sam uzela onu ružu i da je odletao prsten negde, ali sneg, to bi bilo još ovaj. Sve je bilo moguće. Da, interesantno. Cede je još uvek aktuelan, do duše, kod Magića, ali još uvek je aktuelan, je li tako, Amnezija? Jeste, Cede nosi naziv Amnezija, još uvek aktuelno, još uvek se to vrti, je sad ono što će biti nešto novo, bit će nešto malo, jedna single nova pesmica, bit će malo u narodnjačkim fazonu, kako mi to volimo da kažemo, žanrovski. Mnogi ljudi me pitaju zašto stalno zabavnu muziku pevaš, dosta pevaš narodno, zašto nešto narodno ne snimiš, i onda se ja tako malo razmišljala i evo, već smo u studiju, da, ja mislim da će biti za koji dan to možda već i kod vas premijerno, tako da, eto, čim budem imala disk u rukama, vidimo se ovde, da. Super, dobro. Pretpostavljam da ćete nakon ovog burnog leta i posla i voditeljskog i muzičkog i tako dalje negde skoknuti na neki odmor. Da, morat će. Odmor već uskoro dolazi, jednim delom malo, tek onako mrvica radna, ovo ostalo je odmor jer je zaslužila. Jeste. Posle izlaska iz parova jako je naporno radila, izdržala je sve ono što sam ja osmislio i što sam pritome zakazao poslovno, svaka čast i sad je zaslužila baš jedan dobar odmor, a posle idemo na nešto mnogo bolje od odmora. Ali opet tajne. Opet tajne. Najviše volim tajne iznenađenje. Dobro, Peđa, aktuelnosti? Sve je tajna. Sve je tajna. Bravo, Peđa. Aktuelnosti, pa počeo da treniram tenis svako jutro, čisto zbog kondicije, i treniram u Zemunu na divnim terenima i spremamo nešto tamo, ne sam isto da kažem, s teniskim terenima,
tu je neka tajna isto. Rodila se neka ideja za nešto. Rađa se ideja, još se to kuva, stavlja se u šešir i tako. Juče sam doputao s puta, u Francuskoj sam bio 2,5 nedelje, tamo sredio rupu na krovu, curela kiša, bile poplave velike u Francuskoj, tako sam to završio. Svratio do Strasburga, žalio sam se na diskriminaciju starih ljudi u odnosu na mlađe, jer pričaju svašta o starim osobama, bravo, nemaju poštovanja mladi. Tamo sam ostao jedan dan, onda sam sa čerkicom, sad idem u Grčku, završavam novi, neću album da radim, nego single, isključivo dve pesme, maksimum sa jednim dobrim spotom. Bolje da uložim u jednu dobru pesmu i dobar spot nego u 10 da uložim i onda no money, jer krize. I sređujem neku letnju turnejicu, ono blitz, što bi rekli blitz showbiz, što znači isto je to tajna i eto, to je, život je lep. Život je tajna. Život je lep, sad, život je tajna. A mi sada gledamo spot, tako? Sada gledamo spot sa mog albuma koji sam snimio za KCN Records. Tu su i guze bluze, između ostalog, nisu one što si ti mislila, nije ona pesma, ona je MKDSL, ali ovo je napisao Nebriga, tekst, muzika zna se da je od koga je, meni se dopada, skoro sam to puštao baš u Francuskoj, spot guze bluze, ljudi su otkačili kao wow, koje devojke zgodne u Srbiji, Peđa vodi na sve u Srbiju, rekao, onda treba mi 5 autobusa, brate, da sve povezim. Tako da mi u suštini u Srbiji imamo šta da izvozimo i da damo. Lepe žene. Imamo i zlata, i srebra, i bakra, i poljoprivrede, najbolji paradajz na svetu, najbolje jagode, najbolje maline. Imamo, maline, brate, šta god hoćeš, ali ne znamo to da iskoristimo, lezi u lebu da te jede. Zato je Milan tu, pa je li rekao dobro, Milan treba, malo? Treba jedno 1000 Milana takvih, jer ipak Srbija nije mala, možda i 10.000 takvih da kaže da idemo malo, razbudimo se, rasanimo se, jer naši za sukoru, kavu i inostranstvu rade kod crnci, rade po 12 sati za gazdu i sam kapital gazda trpa u džep, a njemu da neku platicu. A ovde u rođenoj kući da radi 12, nek radi 10 sati dnevno, pa mi bi procvetali, jer mi smo nekad bili najbogatnija zemlja na svetu, čak su i Francuzi u... Pa dobro, Peđa, ali ovde trpaju džepove. Molim? Pa dobro, to svuda ima. To ima svuda i u Engleskoj, i to na veliko, mislim, na svetski veliko. Mi smo još sitni trpači u džepove. To svuda ima u svetu trpanje u džepove, ali to je zakon, to je, mislim, ima i korupcije svuda, što je normalno, mislim. Nego mi smo bogata zemlja, ne zaboravimo, samo smo malo lenji. Od nas kući smo lenji, a u inostranstvu smo najbolji radnici. Sigurno sad, nikad nećemo sad da propadnemo. Znam. Ne, jedino malo zasući rukave, da, i eto. Čuli ste poruku, zasučite rukave, ali nakon ove emisije sad uživamo u Peđinom spotu koji se zove Nenad Marijanović. To je moj najbolji friend u Beogradu. Pozdrav za friend. Pozdrav.